Ćao, ja sam Jelena. Ja sam Marko. I ovo je naš put u Rumuniju. Hvala. Gde smo mi sada? Ulazimo u centar Bukurešti. Je to pešačka zona? Recimo, mala pešačka zona, pošto su nam objasnili da ima više pešačkih zone i više... Kako se kaže? Trgova. Kakav je kurs? Kurs? Euro 4,76. Čega? Leja, samo što retko bi se vidi da piše lej, pazi, nego piše rom. A to su lej rumunski? To jest ron. A to su generalno rumunski lej? Da. Znači za 1 euro dobije se... 4,76 leja. Ali menje i dinar, ali se ne preporučuje zato što je kurs slabe, tako? Da, mnogo manje ćete uzeti, da, i u svaku zamenu vam treba pasoš. Čekaj, šta to piješ, Ivana? Njihovu veliku kafu sa mlekom. I koliko to košta? 11 lira, s tim što velika kafa... Leja, nisu lira, liri su turskoj. Leja. S tim što kada tražite veliku kafu s mlekom, bolje uzmite manju jer je ovo više bijela kafa nego prava kafa s mlekom. Mnogo je razloženo. Kakve su cene za sada što smo vidjeli? Pa okej su. Slične kao kod nas. Mislim 11 leja. Koliko je to dinara? To je oko 250 dinara.
mapu, možda i ova ispravna. Da, jedna mana ovog putovanja, to jest organizacije turističke agencije, je što su nas ostavili 4 sata da ne radimo bukvalno ništa. Mislim, možete sami u svojoj organizaciji da obiđete grad, ali već ste platili obilazak sa lokalnim vodičem, tako da vas ostavljaju bez nečeg pametnog da radite da ste ovdje. Koje su cene? Cene? Pa približno kao u Beogradu. U centru Beograda? U centru Beograda, Knez Mihajlovoj. Ovo što smo mi naručili će da nas iznese nekih 1800-2000 Dinara. Gde smo mi to? Centru, Dobro. na jednom od glavnih trgova gdje su 43 fontane. I od jedne svetleće. Ali su trenutno ugašene, samo leti rade koliko smo čuli. Da, kako im je soba? Sjajno. Sjajno. Upratilo. Imali smo onih pekova pre nego što smo ušli u hotel, gužva u Bukureštu. Vozač nam da čije žicu za struju, ali sve u svemu, sve se lepo završilo i ovo nam je soba hotela, bračni krevet za verenike i ovo je super sa muzičkim notama. Jeste, kako sam vidio, sve je okej. Jela, da li ti se sviđa? I imamo mini bar koji se vjerovatno naplaćuje. Da, naplaćuje se mini bar. I imamo da kuvamo kafu i čaj. I ogromno kupatilo sa ogromnim tuš kabinom. Ja sam upravo. Hello! Izašli smo u noćnu šetnju i nešto da ručkamo usput. Jedan mali savjet, pre svega kad smo kod ručkanja, prvo se dobro raspitajte oko restorana, jer ako samo i birate, verovatno ćete upasti u neki jako skupa, a ne tako sa ukusnom hranom. Ovo već malo potisne na Beograd, ova ulica. Da se vratimo znamenitostima. Ovo je jedna od glavnih ulica koja vodi ka centru. I univerzitetskom gradu. Da. Arhitektura pomalo podsjeća na Beograd.
spoj starogradnje i komunističke gradnje, kao u svim zemljama istočnog bloka, tako Jelena? Podsjeća malo na Beograd. Podsjeća. Mada, Beograd opet ima neke svoje specifične crte, a ovdje, koliko smo čuli od vodiča, veći utjecaj ima SSR. Dok smo se mi malo odupirali tamo. Evo i dalje šetamo ovo. Noćna šetnja. Ono što vidite tamo levo, što se čuje sve non stop, je zato što je ono tamo u dolini bolnica, ovo je neki teatar, ovo je hotel Intercontinental kao što piše, a niže tamo dole je trg univerziteta. Pa ćemo malo da prošetamo tim trgom, da vidimo što ima tamo i da vidimo kako izgleda univerzitet u Bukureštu. Jasno. Šetamo sa vodičem. Da, i upoznajemo istoriju Bukurešta. Ko je ovo? Knežki grad. Kralj. Karl. Prvi. A ovo tamo mu je što preko puta? Njegova palata. I njegova palata. Slušamo vodiča Sebastijana. Sjećaš šta je ovo? Plaza Pasaž koji je natkriven. Ovo je nekadašnja policijska stanica Bukurešt. Malo je zapuštena. Šta je ovo, Jelena? Podzemni prolaz i ulaz u metro. Ne. Orijentišno. Idemo pravo.
grao iz centra Bukurešta i Starog grada. Uskoro smo završili pešačku turu sa našim vodičem Sebastijanom. Poručujemo ukoliko ste za pešačku turu. Nikako nemojte sami da Mislim, možete sami, ali ali ništa nećete razumeti. nećete ništa saznati zanimljivo. Čovjek nam je ispričao jako zanimljive detalje iz istorije Rumunije i Bukurešta konkretno, ali je pominjao i Transilvaniju i Moldaviju. Ovo iza nas je crkva Blagovesti, pravoslavna crkva, to je crkva koja je izgrađena u dvoru Vlade Cepeša, pošto je Vlad Cepeš stavio Bukurešt na mapu. Da, i on je jedan od prvih koji je pretvorio Bukurešt u prestonicu Rumunije. Trebalo je da uđemo i u fort. Njegov dvor. Da, njegov dvor ovdje. Tamo iza, ali se renovira trenutno. Da, i tu je njegova pista u dvoru. Da, stoga lokalni vodič na Klinti Idolingama možete tražiti na recepciju vašeg hotela da ga dovedu i košta otprilike 10 evra. I tura traje oko 2 sata, obilazi se sve znamenitosti. Da, sprovešće vas od hotela do samog centra, to je starog dela Bukurešta. Sad mi preporučujemo Sebastijana, ali pretpostavljam da postoji nekoliko pa koga vam hotel dovede. I 10 evra je za grupe, ne znamo da li je... ali generalno što je veća grupa. Da, manje je cijena. Da, tura je na engleskom. Da, tura je na engleskom. Možda se pojavi neko ko zna srpski, Sebastijan razume srpski. To smo ukapirali kada je naš vodič prevodio, pa ga je on dopunjavao, ali generalno je na engleskom. Završili smo prvi dan, tako, bio naporan dosta. Da, naporan dosta, pogotovo što pre nego što smo ušli u hotel nismo znali šta da radimo. To je jedan minus za organizatora, ali generalno kao Bukurešt je gradio lepo. Da, sa širokim bulevarima, vidi se da još kubure sa sređivanjem grada, zato što u glavnoj ulici u gradu rupe na sve strane, da nema kadrme, neki put može, ako se ne gleda da se hoda. Pošto je ulica podeljena tako da je jedan deo kaldrma, da kažemo, a jedan deo klasičan trotoar. Kockice kaldrme su iščupane, tako da ovako možete da se sapletete. Da, možete se sapletete, generalno ako ste nas gledali ste snimak pre toga, napomenuli sam da je ta mapa turističke znamenitosti malo konfuzna, generalno... Ali ako se poslužite Google mapom, onda ćete moći naći šta god vam treba. I vidjet ćete da nije to sve tako daleko kao što deluje od našeg hotela do centra. Da, mi smo u Merkur hotelu, hvala agenciju, upgradeovalo već i nivo hotela. Hotel je sjajan, 4 zvezdice, soba je perfektna. Šta još, sve je blizu ovom hotelu, čak i metro linija, ako nećete baš da šete, kao što smo mi šetali sa 2,5 sata do centra grada, imate metro koji smo već rekli, znači u tom pravcu povratna karta za jednu osobu košta 2 lea. Inače, metro nije podzemna, u suštini podzemni prolazi sa metro nisu kao kod nas, jako su sređeni. Mislim, i nemamo metro. Dobro, nemamo metro, ali podzemne... Da, to je prijatno iznenađenje bilo kad smo ušli, zato što generalno ulaz u podzemni prolaz izgleda kao kod nas. Da, ali kada se spustite dole, to je popločeno mermerom, to je jako osvetljeno, čak imaju restorani koji rade 24 sata. Što se tiče cene, cena je. Ne kažu džabe i da je lepotom Bukurešt po bulevarima, zgradama, da podsjeća na Mali Pariz, da, a i podsjeća i po cenama na Mali Pariz, stoga pripremite se za mali, kako se kaže, šok, cenovni šok. Nismo ušli u prodavnicama, to ćemo sutra,
večeras odmaramo, sutra rano ujutru idemo da obilazimo dvorce, 3 dvorca u planu, grad Brašov, pa vama će ovo biti trenutak, a mi ćemo reći, vidimo se Sutra.